E pa je sad ovo, 1991. godine, ja radim u borbi, nedelje, dežurna ekipa, šef dežurne ekipe Slavko Ćurovija. Ja sam jedan od novinara i spremam se za sutra tekst o vezi DB-a i opozicije. I ja dobijem zadatak da nazovem Vuka Draškovića. Nema mobilnih telefona, samo su fiksni. Znači, dobijem broj Vuka Draškovića i nazovem ga, a da, pre toga je važno reći da je Slavko Ćurovija radio u državnoj bezbednosti, radio je kao šef analitike, analizirao tekstove. Da, da. Ja kada došao u borbu, bio je izuzetno talentovan novinar, i dobar novinar, i dobar urednik, sa kojim sam ja bio u svađi inače. Ali da mi ovaj taj zadatak, i ja nazovem Vuka Draškovića i kažem Slaviša Lekić, novinar borbe, zove zbog toga i toga, i on sad sluša, jer je slušao Lekić, i izjavio o toj temi, bolje od mene ti može dati Slavko Ćurovija, aj zdravo. Tako da su, mobilni telefoni su tad bili ovaj, faktički jedino sredstvo pravi Google.